Nove avanture Zoroa. Kao Don Diego, pretvaram se da sam kukavica, ali sa maskom na licu, ja jašem u noć i svojim mačem branim pravdu. Jer ja sam Zoro. Epizoda Poplava. Ah, da, da. Draga Marija, piti čaj sa tobom je... je najsvetliji trenutak dosadnog dana. Ah, počastovana sam, Don Diego. Stvari su zaista... Šta se to dešava? Srušite branu! Dosta nam je poreza! Uništite je! Voda je besplatna! Za Boga, ljudi su navalili na novu branu kapetana Ramona. Ova brana je protivzakonita. Voda pripada nama. Srušite je, srušite je. Pogledaj, stižu vojnici. Oh, bojim se da će biti nasilja. Brže, ljudi, brže. Spremite se za bitku. Izvini, Marija, ali moram da se vratim u sigurnost svog doma. Enoj, moju branu uništavate. Kako se usuđujete? U napad! Vojnici stižu! Bežite! Spašavajte se! Uhvatite ih! Sve ih pokapsite! Bežite ih! Nijedan ne sme da pobegne! A ja kažem, oslobodite ih! Opkolite ga! Hoću Zoroa, čujete li? Uhvatite ga! Prijatelji, bežite! Gdje je nestao? Gdje su svi nestali? Imali smo ga. Mi... Kapetane! Šta je? Zarobili smo ovoga. Aha, njihov vođa. Ko si ti? Angelo Regos, nećemo da plaćamo vodu. Voda je naša. Tišina, u tamnicu sa njim, kao lekciju svima. Ne, ne možete to da radite. Ne mogu, jeli? Vi tamo, na branu i zatvorite dotok vode. Neka sve presuši, potoci, bunari, sve. A onda molit će za vodu. Porez će da se udvostruči. Ali Don Aleksandro, molim vas, ako vi platite porez na vodu, daćete primjer svima, svim ljudima. Rekao sam vam, naredniče, kažite svom kapetanu Ramonu da to odbijem. Gospodine, u bunaru opet ima vode. Znao sam. Zatvaranje brane nije utjecalo na podzemne vode. Kapetanu Ramonu se ovo neće dopasti. Pa, to bi rešilo taj problem, Miguel. Idemo kući. Doviđenja, oče. Samo mi kaži imena onih koji su pokušali da ti pomognu. Onda ću da te oslobodim. Nikada vam neću reći. Napad na moju branu je protiv zakona. Izgradnja te brane je protiv zakona.
Voda pripada svima. Da, svima koji plate za nju. Kapetane, kapetane, ima vode. Voda, voda, svuda voda. Šta pričaš? Svi bunari koji su presušili, produbili su ih i opet su našli vodu. Vaša brana je beskorisna. Idem lično to da vidim. Vaš porez na vodu je beskoristan. Hvala, toliko mi je dovoljno. Sutra ću već i sam imati vodu u svom bunaru. I ja, za par dana. Slobodni ste da dođete i uzmete koliko vam treba. E, da je samo Anđelo ovde. Vojnici! Svuda je isto. Naredniče, ispunite ove bunare. Šta? Vodom? Ne, zemljom i kamenjem. Ja se vraćam, a vi imate mnogo posla. Posao? Don Diego, vaša voda je najbolja u ovom kraju. Hvala, naredniče. Sad kad ponovo imamo vodu, kao i svi ostali. Ali neće još dugo biti tako. Ova kola puna zemlje i kamenja imaju svoju namenu. Kapetan Ramon mi je naredio da večeras zatrpam sve bunare. Zaista? Čak i moj? Ne, ne. Ne, gospodine, reći ću da sam vaš zaboravio. Ko će da zna? Ali ostali koji se protive kapetanu Ramonu, kao recimo onaj Anđelo, zauvek će ostati u tamnici. Poštedite me detalja. Izvinite, kapetane. Pa, uskoro će mrak. Moram da krenem. Hvala za vodu. Pa, amigo, izgleda da nas čeka mnogo posla. Naći ćemo se kasnije. Pogledajte ono, gospodine, još nikad nisam video ovakve munje u planinama. Velike kiše u planinama će da ispune reke ovde dole. I jezero iza brane. Jedno po jedno, amigo. Sada moramo da zaustavimo narednika Gonzalesa. Četa, stoj! Šta hoćete? Niste platili porez na vodu i zato nemate pravo da imate vodu. Zatrpajte im bunar. E, ostavite naš bunar! Skloni se, prijatelju. O, Zoro! Hajmo svi u napad! Amigo, čuvaj se! Sad si naš. Ostao si sam, aha. Uhvatite ga. Amigo, gde si? Ne.
vratite se! Opet su pobegli! Znate, gospodine, mislim da je trčanje dobra vežba za narednika Gonzalesa. Da, amigo. A sada dobra vežba za nas, da pomognemo Anđelu da pobegne iz zatvora. Vreme se pogoršava. Moramo da požurimo. Voda nadire od kiše u planinama. Ramonova brana neće izdržati. Moramo da je srušimo pre nego što popusti naglo i izazove poplavu. Trebaće nam eksploziv, ali gde da ga nađemo? U garnizonu, tamo gde smo i pošli. Amigo, oh. Vidiš li ono što ja vidim? Ovo će nam dobro doći. Kapetane! Kapetane Ramon! Narednik Gonzales se vraća! E, dobro je. Zatrpao je sve bunare. Ali gde je on? Kapetane! To je bio Zoro! Trebalo je da znam. Uzbudi garnizon! Nešto se dogodilo naredniku Gonzalesu! Ako nađemo narednika, naći ćemo i Zoroa. Gospodine, ovo je bilo kao da gledamo paradu. Da, a sada je garnizon skoro napušten. Idemo. Sada. Zora! To je Zoro! Eksploziv je tu, unutra. Ti ga uzmi, a ja idem da nađem Anđela. Dobro. Kapetanu Ramonu se ovo neće dopasti. Otvori vrata! Ih je, a ja nisam baš dobar mačevalac. A meni su ruke zauzete. Pođi napred, amigo, i hodaj oprezno. Kao mačka. Pazite šta radite, gospodo. Anđelo, u kola! Vozi ka brani! Moje noge. O, a to je opet Zoro. On je... Oni su... Brana. Kapetanu Ramonu,
se ovo neće dopasti. Idemo! Moramo da otvorimo vrata na brani. Ja ću to da uradim, a ti i Anđelo postavite eksploziv ispod brane. I požurite! Zoro, kažeš da je Zoro krenuo da sruši moju branu? Da, kapetane. On i najmanje 20 ljudi nas je savladalo. Poštedi me detalja i nastavite da pešačite, naredniče. Napred! Jašite ju napad! Amigo, dosta je! Anđelo, spremi se! Vatreni! Neka me neko spasi! Pomozite mi! Kapetane, ako vas spasim, obećavate li da više neće biti poreza na vodu? Da, da, spasi me! Obećavam! Nema više poreza na vodu! Pomagaj! Hvala vam, gospodine. Ne morate da mi se zahvaljujete, kapetane. Samo održite svoje obećanje. Zoro, ti si budala. Od sada će porez na vodu biti trostrukom veći. Pa, baš mi je žao što ste to rekli, kapetane. Eksploziv! Bogom, prijatelji! I hvala ti, Zoro! Prijatelju, vrijeme je da krenemo! Mislim da si u pravu, amigo! Povlačenje! Kažem vam, gospodo, da sam ja bio sa kapetanom Ramonom, brana bi još uvek bila čitava. Ali, naravno, ja sam bio zauzet drugim poslom. Naravno, ali naredniče, brane više nema. Narod ima vodu i svi su srećni. Šta tome fali? Ništa. Ali nemojte da kažete kapetanu. Mogao bi da uvede porez i na smeh. Prijatan dan, gospodo. Odbio bih da ga plaćam, a to se ne bi se vidjelo kapetanu Ramonu. Kada je španski istraživač Balboa prvi put video ovaj veliki okean, bio je zadivljen njegovom lepotom i mirnoćom, pa mu je dao ime Pacifik. Zbog čega? Zato što na španskom Pacifik znači miran. Do sljedećeg viđenja, prijatelji. Adios.
Ulogi tumačili Jadranka Bugarski, Ivana Kuzmanović, Bojan Serafimović i Zoran Stojić. Produkcija Delta Video.